Gde ste, bre, pilići? Danas ćemo igrati Sling Kong. Znači, uskoro će izaći Worms 3, izvinite što ovo nije Worms 3, u ponedeljak će izaći. I ajmo da dobijemo nešto na Lucky Slingu, please 250. 125, aj nije loš. Dobro, ajmo da krenemo, da vam pokažem moj novi rekord, mi je 400 i nešto. Vidite, ima sve ovo. Evo ga naš oro i vidite moju timu. To smo u prošloj epizodi osvojili. Ovo sam igrao lijevom rukom. Znači, ajmo sad da igramo desno. Da vidimo koji će mi skor biti desno, jer sam ja dešnjak. Lijevo mi je 81, jer nemam pojma. Lijevo mi vidite, desno mi je 456. Ajmo da opalimo. Wow, ptice stvarno lete u Sling Kongu sa desnom rukom. Bože mi! Još jedan polet i kraj. Orlu srpski kraj. Ajde da znači orlu naš. Ne orlu srpski, jer sam Srbija. Nisam ja Crnogorac pa da kažem orlu srpski. Nego orlu naš. Dobro, ajde. Beži! Možete i da uzmem jedan živoć. Jej! Moji drugari su mnogo bolji me u fucking igrici. Beži bre, šta je ovo, 25, beži, samo da se završi vidjeli. Ljudi, vidite, zaradili mi već ove pare. Ajmo. Ne mega, što sam koristio. Dobro, dobio sam mega. Joj. Koji sam tupan. Omegu video. Ajmo. Samo da džabe sebi. Sebe isto mi da džabe, šta mi? Kako? Plaćam život, brate. To! $450. Mi! To novi rekord! 470. Novi rekord, ljudi. To novi rekord. Ajmo da otvaramo Lucky Sling. Please, nešto dobro. Dobro, ajde. 100 dinara. Dobro.
Kako je sladak ovaj oro. Pa šta ja čekam, ajmo da nastavim. Bože mi sačuje, čekam ovdje pola sata. S kojim još nismo igrali. I sa šip. Vidite ovu ovcu. Vidim kako izgleda kod. Izbaci kod. Mislite fora, izbaci kokice. To bi bilo baš ono fora forska. Ovo za ovce ono kokice. Ona biraju. Kod ima milion kokice. Njoj. Svako epizodi ljudi prelazimo rekord. Znači plus ja u školi pređem rekord. Plus u epizodi. Sad mi je rekord 470, napišite vaš rekord. Početku mi je bio 245, to su seljački rekord. Imamo skoro duplo više. To je 290 je duplo više, mi imamo 490 bi bilo duplo više, mi imamo 470. Ljudi, mislim da bi to bilo to za epizodu, vidimo se u sljedećoj. Ja sam isto da novi, nije zaboravio Uroš da igra sa mnom. On je tamo negdje u krevetu otišao da priča. Mi ćemo nastaviti ljudi, ja i vi. Bez Uroša. Ostaćemo mi bez Uroša, mi ćemo sami da igramo ljude. Zaboravio Uroš da igram, sam donesem novi, ubrao sam ljudi. Samo da platim da se pozdravimo za kraj epizodu. Stavit ću pauzu. Ljudi, vidite, dobili smo malo para. I mislim da bi trebali da završimo epizodu s ova 3 rika. Ja vam želim pozdrav. Ja vam želim pozdrav ljudi, lepo se povratite. Reći ćemo Urošu da je zaboravio da snimi sa onim mojim drugom. Samo sam zaboravio ime, izvidite. Zadnji pozdrav Anća. Ljudi, reći ćemo sve Urošu. Sve ćemo reći Urošu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!